Ja samo da vas obavestim i pozovem, imamo tri skupa koje organizujemo. 7. marta intelektualna svojina na internetu i u digitalnom okruženju, izuzetno interesantno. U sledeći petak je tema akcioni plan za realizaciju strategije razvoja informacionog društva, to zajedno u Komori Srbije će biti okrugli sto, pošto je javna rasprava se završava 4. marta i 26. marta se organizuje Srpsko-turski poslovni forum, izuzetno interesantan za plasman informacijono-komunikacijonog sektora na ogromno tržište Turske. Mislim da će to biti izuzetno interesantan.